chance de tout. Allez-moi lancer la tête dans ma dernière solo. Le sauvage. E, meni je dosadilo da vam se obratim svima. Mali može da radi od sad šta god hoće. Večeras je bio dobar, ali je lak muškarac. Tako da, pijan šalje neke poglede koje ne treba i to je to. Tvoji putevi sa njim.